E da, na dobroj sam adresi ispred Mađarskog doma. Mora biti točna, precizna. U Vukovaru sam. U ovom Mađarskom domu okupljaju se članovi udruge Mađara grada Vukovara. Jedna od iznimno aktivnih udruga, djeluju 10 godina. I ono što je zanimljivo, u ovaj grad heroja unijeli su dašak svoje tradicije. Vukovar je oduvijek bio grad u kojem su živjele mnoge nacionalne manjine, pa tako i Mađarska. Što god da se održava ovdje u gradu, oni su vrlo aktivni, odazivaju se na sve manifestacije i uvijek prikazuju one svoje, pa su tako postale nadaleko poznate njihove langušice i kada ih vide Vukovarci u gradu, kada su na nekoj manifestaciji, svi ih rado kušaju, a također i gosti. Ovu emisiju posvetili smo njima, a dogovorili smo se da ovoga puta porazgovaramo sa njima o onom zimskom razdoblju što su oni u svojim sredinama radili. I oni su se odjevali i išli u poklade, postojalo je zimsko ruho, na sve su to jako ponosni i sve će nam to pokazati i malo ispripovijedati o tome kako se osjećaju i što sve rade. Fehéret virágzik, fehéret virágzik az agácsa. Nem köl nékem senkinek a megunt babája. Nem köl nékem senkinek a megunt babája. Babája, akármilyen szép is, szerelmet ígér is, de hiába. Nem köl nékem senkinek a megunt babája, babája, akármilyen szép is, szerelmet ígér is, de hiába. Este száll a fecske, este száll a fecske a fészkébe, én is este leülök a babá. Hogy vanak? Nagyon jó! Jeste vidjeli kako sam ja to naučila. A moram vam reći kako sam dobra večer i kako ste. Moram priznati, pola sata sam učila. Moram vam sad, nisam smjela pitati kako ću reći da lijepo pjevate, a jako ste mi lijepo pjevali. Pjesma je posvećena vesela, o čemu govori? Vesela o proljeću. Da, vi dozivate proljeće. Da, o proljeću i kako bagrem cvjeta u proljeće i mislim tako nešto, ljubavna pjesma. A jel da? Ovo je gospođa Vera, ovo su članice udruge Mađara grada Vukovara, a ovo bi bila glavna i odgovorna, naša draga. Oni bi rekli Rožika. Tako je, Rožika, Rožika, samo Rožika, nikako drugačije. Rozalija Jakometović. Ja ću prvo ovako nešto još pitati gospođu Veru. Gospođa Vera, draga, čula sam da sve pjesme koje vi pjevate, a ovo u zimskom razdoblju se ništa ne radi nego ovog ručnog rada,
kažu Vera, to bira repertoar. Tako je. Vera je naučila od svog tate i mame i sviju. Mm-hmm. Moj tato bio svirač. I jako puno pjesama su znali i mi svi znamo, mm-hmm. braća i sestre, svi znamo pjevati. Mi u Šukadiji ovdje kažemo, naveće mi dođi na divan, pa ćemo malo divaniti. Tako ovo bi bio neki mađarski divan. A mi kažemo dođi na prelo. Svaki dan kod drugi idemo u veče i onda se, mislim, neko koka kukuruze, neko kuva kukuruze, onako u zrnu. Aha. Krofne, lepinje, negdje se i čija perje, sprema se cura za udaju, pa se to radilo sve. Ide šanjam köše fülo, kendüt a fejére. Menjen el a barna lányhoz, a falu végére. Mondja meg annak a lánynak, hogy el szeretném venni. Kérdezze meg, akar-e a feleségem lenni. Rozaliju ste upoznali, a sa nama je i Katalin Ondrašić. Ondrašić, tako je, Ondrašić Katalin. Mm-hmm. Ona je izradila evo i ovu prelijepu mađarsku nošnju. Roži, to se sve radilo tijekom zimskih dana. Tako je, sve naročito iza nove godine, kada već nisu imali doma toliko posla, svinjokolje, sve se završilo, nova godina i Božić, znači dolaze pokladne dani, dolaze malo slobodnije, onda se počelo raditi iz ručnih radovi, izrada narodnih nošnji, posteljina i sve ostalo. Katalin teško govori hrvatski, pa će Roži prevoditi. Katalin, ovo je nošnja koju ste radili godinama, jel da? Ez a népviselet több mint éveken keresztül ugye csinálta meg, varta meg. Az én kislányom még óvodás volt, mikor kezdtem az alsó szoknyákot varni. Röviden. És akkor úgy, ahogy az én kislányom nőtt. Rekla je, samo malo, Katalin. Znači, to sam krenula izraditi narodne nošnje kad je moja čerka bila je već mala, od 5 godina, 3, 4, 5 godina. I onda kako je rasla, tako sam proširivala narodnu nošnju. I ako 14 éves, 15 éves korába elérte ezt a magosságot. I onda kad je već 14-15 godina je imala, onda je dosegla tu visinu i tu širinu i onda više nisam trebala proširivati. No, de i másnak is dolgoztam, nem csak a lányomét csináltam, munkába is jártam, 30 évet ledolgoztam, de én másnak is dolgoztam. Ali ja sam je izrađivala narodne nošnje ne samo za nju, nego i za druge osobe. Može li se to obući kad su poklade? Föle lehet húzni ezt a népviseletet, amikor ugye Moszkva bál van, vagy például ilyen igen, lehet. Može, kako, ne, jer, kako ne bi to obukli, jer mi smo u takim narodnim nošnjama i plesali na balovima. I možete li mi još samo reći zimsko vrijeme, je li bilo rezervirano za vez? Tehát a téli idők, ezek mind, hogy ilyen kézi munkákat végeztek téli időkbe? Igen. Legjobban akkor. Tako je, znači zimski period je, najviše smo izrađivali ručne radove. I još za kraj, draga Katalin, Katalin. Još naša emisija je posvećena tradiciji i uvijek evociramo, zapravo rekonstruiramo razne običaje. I ovo je uštirkano i ovo je šlingano, jako je puno sličnosti sa šokačkim. Amit megkérdezel, hogy nagyon sok ugyanolyan hasonlóság van a sokac névviselettel, tehát ki van keményítve, nagyon igen. Sok a slingülés rajta. Igen, ez mind a sokacoknak a mintájuk, például ez is, ez. Možete prevoditi? Tako je, znači sve kao što i vidite te mustre jako su slični šokačkom narodnom nošnju. Još zna biti još i veće te mustre. Ja jako volim veće.
O, bravo, evo, nešto ste malo progovorili. I još nešto. Kažu meni da je moja Ketlin i radila ono drukanje, fodrukanje. Pa i moga drukuliš, moga kesite. Igen, igen, igen. Igen, fiatal koromba kestem, da možemo, o, zujajim, nam okorja. Kad sam bila mlada, onda sam krenula to raditi, a sad sam već, kaže, ne možemo s rukama to raditi. Hvala vam lijepo, hvala vam lijepo. Kad se nam setam, hvala vam. Hvala. A neka, meni nemamo, trebamo nešto. Hvala vam. Pa ćemo, nastavit ćemo sa Roži. Vi možete ići. Pošto smo spomenuli i poklad, evo, Katalin je rekla kako se ovo odjevalo u to doba. Zapravo, neko se maskirao, a neko se odjevao u nošnju, ali je bilo sve u znaku veselja. Tako je, jer kako je na selu. Znači, te pokladne praznike, 3 dana se slavilo, znači pred srijede to pepelnice, jel? 3 dana se slavilo, to je nedjelja, ponedjeljak i utorak je bilo i to su bili balovi. Jel? Netko se maškarirao, znači obuke se u neke drugačije, da ne kažemo, imamo i fotografije. Možete to tu staviti. I fotografije imamo, netko se obuko, maskirao se, jel? A netko nije, nego obuko svoju narodnu nošnju i u tim narodnim nošnjama je bilo na tim balovima. Ovo kao što i vidite na slikama, to evo baš to moja mama je izrađivala dok je bila mlada i tako su išli na tim balovima. To je bilo žiri koji ocjenjivao te maske i većinom ona je osvojila prve nagrade. A utorak, zadnji dan poklade, onda samo do 11 sati je trajalo bal. Zašto? Radi toga jer pepelnica je već počela iza 12 sati i onda kontrabas, onaj veliki kontrabas, oni su to kao sahranjivali, jednostavno se od muzike, od veselja se opraštali taj dan, utorak. Maškare i to, zašto je to bilo, jer to znamo za vrijeme Turaka, ako se sjećate kako su napali Mohač i tako dalje, Turci, a Mađari nisu imali dovoljno i ne kažemo ratnike koji bi obranili, pa onda su se dogovorili da jednostavno da se obuke u tim maškara, pa sa tim kojekakim loncima, šerpama i tako dalje lupali i otjerali neprijatelja. Vi ovdje u gradu Vukovaru gdje djelujete već 10 godina kao udruga Mađara, njegujete svoju tradiciju, ali evo, ispričali ste nam običaje u vrijeme poklada koji su zapravo vrlo, vrlo slični ovim običajima ovdje u Slavoniji, gotovo identični. Tako je. Istina što je nas isto tako, evo ja 38 godina sam u gradu Vukovaru, živim tu i normalno ja sam samo prije znala o mađarskim običajima, nisam toliko upoznata bila sa hrvatskim tim običajima i kad sam se doselila onda malo me je iznenadilo koliko mi imamo sličnosti u tome, da ne kažemo i prelo, kao što mi kažemo funu na mađarsko, vorubo, jel prelo, kad se išlo, jel? Isto tako kao što i vidite i posteljinu, isto se izrađivalo kao što i šokci ili tu ovdje u tom, na tim mjestima, jel? E sad ćemo malo, zanimljivo je meni vez i sve ovo što vi imate ovdje, to mogli bi o tome, dakle, što bi mi rekli, divaniti. Do... Što kod Baselgatni, to je divaniti. E, dobro. E sada, nešto sam naučila, Roži, kažu, jedna Mađarica je ovo dobila kada se udala, onda ovo ide nazad. Tako je, A stavi se na glavu, tako je, ovako. Dobro. Tako. Aha. I onda to lijepo možeš pustiti, ja držim ti. Ovako normalno drži lijepo glavu. E tako, vidiš. E tako.
Eto, ali samo kosom bi trebali malo urediti i malo ljepše napraviti, draga moja. Moja kosa baš lijepa. E sada, moram još nešto priupitati. Mi smo rekli da ćemo malo porazgovarati o onom što se u zimskom razdoblju, jel tako, radilo tako u mađarskim obiteljima. Evo, čuli smo gotovo identično kao i u šokačkim. Oni bi rekli išlo se na prelo, odnosno mi bi rekli išlo se na divane. Radilo se u rukama, poklade i običaj pokladni isti, do čiste srijede, utorak se do 11, kako kaže Roži, sve završilo. Tako je. I još nešto, meni je ova mađarska nošnja preljepa. Može li recimo jedna Mađarica u najboljim godinama kao Roži isto to odjevati ili postoje granice do kada se to nosi, možda ide tamnije nešto? Može, kako da ne, može slobodno oblačiti. Jedino, kao i ja, jel malo, znači, što se tiče... Znači, samo gabarita. Tako je, dobro. Tako je. Znači, bluza, gornji dio, jel, ona se menja i drugačija je, jel, ali ovo većinom svečanim prilikama smo oblačili kao što i ovo vidite. Ali postoji tamnija boja, kada već žena se uda, jel, naročito onda već drugačije. I onda kao što se stavi i na glavu, i marama ide, i fitjula ide na glave, sasvim drugačije. U vrijeme korizme, jel imamo korizme, tu možda tamnija, da otvorimo tamnija, šifonje? Tamnija boja ide, tako je, tamnija boja. Znači ide ova zelena, jel, zelena, ili ide vam tamna plava ili smeđa, ovisi kako ko ima, i to od pliša. Većinom je to je zimsko doba i idu vam marame, jel, to je preko ovako, jel, ovako. Ovo tu ovako ide i normalno sad sam ja malo jel, ali ovako popreko se veže. Skoro isto kao kod šokaca, tako je. Isto tako ima, samo što sada ovo je, možemo reći da je to proljetna marama, jer imamo onu deblju vunenu, to onda se to nosilo, jel? Pa naučili smo dosta toga, a evo još samo ćemo pokazati, ovo je nešto što je u izradi, draga Roži, je li tako? Tako je, to je ova fitjula, što kažemo, tako se to izrađivalo, kao što je, vidite, na ovakoj rami, jel, dolje ima nam jedna ramica, onda dolazi ta fitjula kao i onda još jedna ramica koju pritisnemo i onda lijepo možemo izrađivati. Upravo sada ovo što vidite, ovdje možemo lijepo išarati. Evo ovako, jel? I uvijek provučemo. Uvijek ovo mora biti na svili. Ovo obavezno mora biti na svili i vraćamo ovako nazad. Lijepo vratimo nazad, izvučemo. I opet vraćamo nazad i to je ta svileni konac. I s njim najteže nam je raditi. I još moram nešto pitati. Uvijek je ova crvena, vidim da dominira ova crvena lijepa boja. Tako je, to vam je znak ljubavi. Mi Mađari jako volimo crveno, šareno, Mađari, šareno na sve strane. To ti isto je ručni rad. Znači, ona nije vezena, nego ona je bojana. Ona je bojana uljanom bojom. Znači, svaki ovaj cvijet je, znači prvo se materijal sašije se za suknju, izdrukira se i onda to drukovanje se sve sa bojom se boja. I to isto preko zime se radio, najviše jel, za vrijeme zimskih perioda. Jel? Katlin! Evo, čula me. Katalin. Igen. Esta tašik, igen, sep viragot lefinki. Pa sve sam razumjela. Da sve ovu najljepšu ružu, da malo da slikate. Juvan vario nekako. Koliko je, molim te, Roži, koliko je ona dugo ovo slikala i oslikavala? Hogy meddig festették, és mennyi körülbelül, mennyi idő kell hozzá. Minden színhő egy nap. Za svaku boju jedan dan treba.
jer treba sad polagano to sve raditi, da bi se osušilo, jel? Može se biti Mađarica, a da se ovo ne zna raditi. Lehet-e, hogy valaki magyar legyen, és nem tudja ezt megcsinálni? Hát ezt magyar csinálta. To su magyari radili, znači mora biti magyarica. Barátnőm csinálta. Da, i moja prijateljica isto tako radi. Gal Piroška, ona je to izradila. Znaš li ti to raditi? Ja ne znam, nisam naučila. Ne, sepen tut fešteni. Što? Kaže mama da jako lijepo znam crtati i bojati, ali još nisam to probala. Hvala lijepo na ovako iscrpnom pojašnjenju o nošnjama, o tome kako se i što sve činilo za vrijeme poklada. Roži, u šta ćeš se ti maskirat kad budu krenule? Mi svake godine u Mađarskom domu imamo maskembal. Draga moja. No, što ćeš ti biti, draga moja? Neću da ti odam, jer onda ko zna, možda ćete me prepoznati. Pa ne, draga moja, ne, neću ti odati. Ja bi jedino se tako volila, ja bi se tako volila maskirat da me nitko ne prepozna, a onda... I čim ja dođem negdje i sjednem gdje se radi, svi ostavljaju nešto. Svi ostavljaju vez, nisu ostavili. Evo ga, hekla se, jel da? Da. Ha? Da. Ja moram reći kako vam je sve prekrasno, sav vaš rad sa vez, sve ovo što je vezano za tradiciju, imaju tu i stoljnjaci, nadstoljnjaci, svašta nešto. Ha? Ima svega i svačega, i stolnjaka i nastolnjaka, i šijemo i kecelje i suknje i zavese kad se ponovimo u zavese i sve što postoji ovdje za šito šijem, ja što treba heklat, drugi rade, štrikaju, svako nešto ima, sa nečim se bavi, nema nikog besposlednoga. Nego moram vam sad reći, sad smo Rožika i ja tamo razgovarale, vaša Rožika i gospođa Katlin. I onda smo zaključili kako je zapravo taj vez vrlo sličan ovom ovdje šokačkom od svemu onome što vi stavljate na nošnje i tako. Pa slično je, sve to, neke možda boje, naše su, imamo svoje boje, šokci opet imaju svoje. Ali je u stvari sve temelj je isti. Moram ja vama nešto još reći. I vi jako lijepe kolače pravite. Gledam tamo, a sve mi nešto kaže ne gledaj. Pa kolači znaš, od koga su Mađari se bez kolača ni ves ne mogu, ni sjediti, ni ništa. Na stolu uvijek su kolači. I kod čokica, bome. Da. Šta vi falite? Imamo i mi svoje konje za utrku. Nego koliko je tu, mi bi rekli, formi? Koliko je formi? Čekaj, kolača? Ili kolača? Ima. Na 10 sigurno. Jel? Pa da. Ovako, vidim ja tu onako, od oka ide tu neka, ima tu malo s makom, pa... Ima salame, ima figaro, ima... Svega nešto. Sa kokosom, imaju sa makom, štrudle i tako. I uvijek je ovako bogat stol, uvijek je bogat, a ovako ovo vrijeme poklada, onda se najviše prave, ne ovi kremasti, nego... Prave se i bužvare i svašta se pravi. Da, i krofne, jel da? I krofne i ukiselo i svašta. Ali moram još nešto prije nego oko veza nastavimo. Margita mi baš... Ja ću vama nešto još novo reći. Da. Vidite vi ovaj kolač, ovaj jedan stari kolač od gunja. E to ja gledam li ga gledam i sad mene zanima... Pa ovako se na divanu isto, jel da i recepti, jel znaš, ajde mi kaži kako si ti to napravila. Kada je bila sezona gunja fina, ogulili smo gunje, bože skoro sam rekla jabuke. Pa vidim ja. Nešto su mi na pameti, ali nema veze. Gunje smo ogulili, narezali i stavili kuhati u jednu posudu. Skroz dok se ne otkuha. Kada je ono otkuhao, dobro, kad se skroz onako počela raspadati, kad se počela ono raspadati, procijedilo se, stavilo se u pasirku, propasiralo i dodalo se šećera u tu jednu posudu, tako propasirane i kuhalo se skroz dugo kao za pekmez. Neko voli staviti orase kao što smo mi stavili sjeckane. Znači to je ovo što je tamno. Da, to što je tamno, to su sjeckani orasi. I kada je to otkuhalo onako jako lijepo gusto, stavljamo oblike kakve želimo. Evo recimo ovaj puta smo mi stavili ove modle od šapa.
Mm-hmm, mi bi rekli pracni, dobro. Od šapa. Mm-hmm, dobro. I kada se to sljedeći dan prohladilo, istreslo se na jednu tasnu koja se nije smjela dirati jedno dobrih mjesec dana da se one lijepo posuše i da poprime ovaj mm-hmm. ovako lijepi ukus i oblik. Mm-hmm. I, tako. I kako se to Margita zove kod vas? Hm? Je li ima neki poseban naziv? Tako je, Birschalma Scheit. Sad znaš ko što zna. Ajde, Birschalma Scheit. Birschalma Scheit. Bravo. Svaka čast. Da sam nekog Mađara izabrala, još bi mađarski divan. Još, ako probate kolač, pogotovo ćete propričati. To dušo nikad se u životu ne znam. Moram vam nešto reći. Kao i u Šokadiji, kad su bili divani, muški ne daj Bože da imaju šta u rukama, možda nalože, sad ću vam otvoriti, ne znaju oni, kartaju. Gledaj. Tko je najbolji? Đuro. Đuro. Jesu sedmice, jesu? Ne, Bela. Aha, dobro, dobro, samo vi kartajte. Mađarskim kartama igraju. Da, mađarskim kartama igraju, da. Vi radite čarape. Ja radim, da, čarape. Da ne bi bilo zimi hladno. Da, jel baš da? Tako, da. Za svog pištu. Za svog pištu. Da, za svog pištu. Nego šta, nego se brine. Sve za ljubav, sve za ljubav. I ovo se radi na divanu. Ovdje kod Mađara, na prelu, kažu oni, što to radite? Pravite neke lijepe zelene da, cvjetove. Da, eto, spremamo za bal. Mm-hmm. Eto, to je. I sve ćete to sada fino, ti cvjetovi idu gdje? Gdje će to na biti? Stolu, na stolu će mm-hmm. biti, da. Kao ukras. Kao ukras. Čarčaminu, da. Aha, hoćete nam pokazati kako se rade? Evo ga, evo to je to. Slažete jednu slažete, salvetu? Slažete, da, to od salvete pogledate, eto. Mm-hmm. Ali kako dođe, taj, nastane taj cvijet? Evo, evo. Sad ćemo ovako. Mm-hmm. Evo, to sam sad već poslagala. I sad će, evo. Mm-hmm. Evo, ovako izvučem. A dobro. Dobro, a sad nam pokažite, malo ćete može, to, može, kako vi to napravite, da. Pa onda izvlačite. Može, jer, može. Jer me to jako zanima sad, može. Sad ste me zaintrigirali. Evo, sad ćemo. Evo. Znači, rastavi ovako. Se. Rasta, evo ovako. Tako. Se slaže. Tako. Mi bi to moramo malo brže, ali uspjet ćemo, ja mislim, i to pokazati. Sad ćemo malo, da. Dobro. Ubrzati, malo ćemo mm-hmm. ubrzati, evo. Tako. I to se zapravo slaže i onda da, se, da, onda slaže, se da. Prave ti cvjeto. Zgodno da, će to biti. Da, da, evo, mm-hmm. vidite. Zgodno je to baš. Da, nego čujem, okay. imat ćete prije bala i maskembal i svašta aha. nešto. U čeg ćete se maskirati? U vešticu. Oh, dobro. Ne moram se puno maskirati. Ma nemojte to reći, šalite se malo. Ja znate kako sam prošla i za Svetog Nikolu, ja ne. Odem u grad. Ono kiša pada, nosim kišobran, kad na jednom neko iza mene. Jel mogu kod vas u kišobran? Kad ja ono Krampus. Ha, pa zna Krampus gdje treba doći, ha? Kažu meni, pa da, pa zna se, diće već u svoj rod, jel? Evo, ću biti veštica. Dobro, evo, to je to. Evo, završavam. Evo, to je to. Još ovo je. Evo. Eto, evo ga. Koliko ste napravili? Puno? Puno, pa. A, da. Dobro. A još puno treba. Još. Jeste vi nešto pomogli? Ja jesam, ja vezem. Mhm. Kecelje. Vi se držite tradicije. Tradicije, baš tradicije. Od malo, od pokojne bake, mame sam naučila. I kecelje vezem, i one zidnjake što ste vidjeli. I aj mi recite, kad ste bili mladi, kad su se dodržavala prela, jeste volili ići? Nego šta? O, jeste dragog tamo upoznali, pišku su ona. A, jesam. jesam, jesam. A, dogovorili se sve. Pa, znate kako to ide, kad je mlado, onda mlado uvijek se nešto dogovori. Nego šta. Hvala vam lijepo što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Bila je ovo još jedna priča u emisiji Život piše priča, a ovoga puta ispričana tradicijom koja se veže uz Mađare.
one, sve one koji su se evo doselili u Vukovar, pa imaju ovdje i dvije i tri generacije, ali evo, čuvaju svoje, vole svoje, a poštuju tuđe, ja bih rekla. Tako je. I sretni, presretni u našoj državi.